U skladu sa planom i programom Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova, u toku su radovi na sanaciji i rekonstrukciji dela Proleterske ulice i kompletne ulice Miloša Obilića u dužini od 1300 metara u Novoj Pazovi, izjavio je za radio televiziju Stara Pazova Nedeljko Kovačević, direktor direkcije. Proširit ćemo ulicu na 6 metara, kompletno staviti ivičnjake i presvući novim asfaltom, tako da će to u buduće, ajde mogu slobodno da kažem, možda biti i bulevar, a ne ulica. To je jako značajno za građane Nove Pazove zbog toga što je u planu izgradnja petlje. Miloša Obilića, sad se vraća na Miloša Obilića, je put koji vodi ka toj petlji tačno iz naselja Nova Pazova i pošto predviđamo jako veliku frekvenciju saobraćaja, neophodno je bilo da se to uradi i da se stvore uslovi za normalan saobraćaj. Kovačević je rekao da će veoma brzo početi izgradnja petlje na autoputu Beograd-Novi Sad. Što se nas tiče, mi smo bukvalno sve završili i sve pripremili. Sada očekujemo od Puteva Srbije raspisivanje tendera za petlju. To je također jako blizu, možda svaki dan možemo to da očekujemo. Sve zavisi od Evropske banke za obnovu i razvoj, gde su Putevi Srbije poslali projekte i dokumentaciju. Oni sad to pregledaju, s obzirom da očekujemo da je sve u redu, samo da vrate, da daju potvrdu, pošto su oni finansijeri. Javno preduzeće Putevi Srbije će odmah raspisati tender za petlju. Gotovo u svim naseljima Staropazovačke opštine tokom leta vidljivi su efekti radova na putevima i ulicama.